شوية منها بيتي ده نفكر سوية دي لسه مسنين مبيدة وصعت مدرشة أصلا من أنا قلت شوية بياس مسنين مبيدة على التوب مالي دانا وسكرا ميرا جدا مياش لسه مسنين مبيدة دست براجز Ne ima veze, ajde, ja se nadam da ćemo da stignemo. Sad je u Kragujevcu mnogo loše vreme. Spodno što ja imam trening u 6.15, ali ja ću 6 da frenem u mojoj školi, što je dobro, ali mnogo je loše vreme. Sad je tu fura. Samo zatvori vrata. Ne, to. Ja ću da zatvorim onda. Pazi prste! Ja ću sad da igram igrice, neću da snimam, pošto snimit ću, ne znam, posle. Ne posle, nego neću ni da snimam. Dobro, idi. Uskoro mi je rođendan, ja sam mnogo srećan, eto, brate. Mislim, ja sam srećan kad mi je rođendan, šta, brate, ako je rođendan? Nema veze. Šta sad? Nije mi jasno, dobro. Znači mi pukne telefon. Mnogo lošo vreme, ja ne želim brata da idem na trening. Pada sneg. E, juče ja baš, sinoć, ne sinoć, juče, sinoć, da, sinoć. Ja igram igrice, gledam TikTok i tako nešto. Meni stiže poruka. Sutra je najavljeno. Sutra su sneg i kiša. Dobro. Ali me tu. Pa ja da. Pa što ulaziš i odlaziš? Zbog čega? Ide tata. Nemoj da me tužiš. Ona voli da se dušaka i to puno voli da se dušaka. Pošalji poljubac. Reci čao. Čao. Joj. Gaspo, Barcelona. Da. Samo ne znam da li možete da vidite, piše Messi, ja sam to kupio 2019. godine, ali ovo je dres od 2020. Znači ja ne znam kako sam to kupio od 2019. ako je ovo dres od 2020. O, ta heck is me. Ja to volim da priklim, what the heck is me. Ništa ljudi, to sam htio da vam kažem. Ajde još 3 minuta, do 3 minuta da stignem. Čez ideš? Šta si otvorila to? Ajde sad otvori ako smiješ. Kako je dohvatila? Ajde ponovno otvori, slobodno. Kako je dohvatila? Čekaj. Ne može da dohvati. Ne može. Može. Ne znam. Ne možeš. Može, kaza. Ne možeš. Nemoj da otvoraš to. Ljudi, izvinite, molim vas. Veliki pozdrav i ćao.